Samo da dodam. Inače je obećao svim članovima žirija i voditeljima da će doneti i nije doneo. Jao, kakva prozivka! Nisam imao gorivo. Javna prozivka. Javna prozivka. Da, bio ovde... Čekaj, zar se stvarno izločiš sa nisam imao gorivo? Bojana, Sljedeće nedelje ću doneti, ali vidiš kako Mija ode i kupi u KKRS, ba evo. Ne, ti je dobit ćeš, ajde, nego Kada? Mija Ajde da otišla. čuju ljudi. evo javno obećaj. Jel Mija dobila ili kupila? Bila je, nije dobila. Kupila, dobila. Zato ima. Jao, dobila je. Kad Leuša je obećala parfeme, nije donela i dalje. Nemoj mešaš dve firme, ovo je... Kakav Ovo je pis. firma, ba evo. Ja sam pišem. Singer, jedan Ja ću prećutati ovo. Ajmo vam malo samo... Sve da si gasi. Može malo samo... Ovde molim te. Ovde molim ti da odsjej od blica. Ide osam, tu. Stani ovo. Ajde, stani. Turirate čoveka Ovde kao da sam kao... Čekaj, ne gledaj se. Ne širi se mi ja. Ajde. Evo, istara se. Šta da me pitaju ba šta Da li reći? si se na ovaj dan podsjetio kako izgledalo kada si ti domećio? Pa nisam, ja ne pravim slavlja, generalno. Zašto? Pa ne znam, ne volim, malo je čudno kao, ali realno kad pogledaš, ja se ne guram da budem centar pažnje, ja ne volim taj centar pažnje nekako, pogotovo ne veštački, na primjer kad mi rođendan da svi kao budu u fazonu, jaj, kao baš si super, a ono nisi super možda tada, razumiješ? Čekaj, tebi je ovih dana bio rođendan, ili treba da... Nije, 8. februara, sad će da stigne, ba, što Znači, bit će žurka neka, jel? Ne, sad za nedelju dana, koliko to ima? Pa da. Zaboravio si kad A je... ne volim ja praviš da, žurku ili ne? ne volim, ja to ne pravim. Jednom sam pravio, Zorica da ti peva. jednom sam to pravio i odnosno Nevena mi je priredila iznenađenje pa mi je bilo do jaja, ali ne volim ja da pravim neka ta slavlja okupljena. Više volim da budem gost na tim. Ko bi rekao, vidiš? Pa ne volim nekako da svi tako dolaze i sve nešto tipu. Čekaj, da li si ti tipična vodolija? Ne znam, ba ne razumem su te sektaška ta sranja. A čekaj, kažeš ne voliš ja slavlje, ne voliš ni poklone. Ništa to, a? Ne voliš ni poklone onda. Volim poklone, ali ih retko ne dobijam, generalno. Retko kad ih dobijam, nisam, ali volim da dobijem poklon, baš mi je to nešto... A čekaj, donose ti fanovi, devojke ti donose na naslove. Šta si najčudnije dobio? A donose, bacaju i to, ali nije to isto poklon kad ti dođe neko tu koga znaš, kao i dati kao neki poklon. Nosiš te poklone sa nastupa kući ili ih bacaš? Pa već neke stavim tu torbu pa bleje. Kaži mi, zašto Nevena i dalje odbija da sarađuje? Bio sam satove i neke sranje, znaš šta sam bio, ali ja to dam od ko bude tu sa mnom, pa to. Donji. Kaži mi, zašto Nevena, supruga, i dalje odbija da s tobom stane tu i da date zajednički intervju? Nije, davala je, kako nije? Pa sad u poslednje vreme nešto neće, Pa sklanja se, pa ne voli poziva. ona se snima i to, znaš, jedino, eto, ne znam, bila je u jednu, dve emisije možda samo tako, znaš. I dosta. Pa nije, ne voli da se uopšte eksponira nešto javno, to nije, ne voli taj javni svet i to nije to njen fazon. Sada je moliš da je sve, ono ne bi to, ono... A kako je čerka, ona voli da se snimi s tobom. Ona voli da se snima i snima TikToka i to samo je ne dam da izbacuje, ali ona show, baš će biti. Pa zato što je mala za to, ima 4-5 godina, ne znam koliko, već 5 u martu. Kako ja te znam. Pa nešto, tako je, ali ona će biti show. Ona će biti baš i baš je, veoma je teško se borim, znači bukvalno sad kad sam bio na odmoru na skijanju, uđem u sobu, ona snima TikTokove, malo, je puslica, razumeš, ne možeš da veriš. Ali ne dajem da ide u taj kao neki internet svet, jer je taj internet svet dosta izopačen za taj uzet, razumeš. A ne možeš ni da zabraniš telefon, niti da bude upućena u te stvari i to što se radi i generalno to sve što izlazi po internetu, ne mogu ni da je ograničen, bude retardirana kad je tako vreme, ali opet možeš da je možda smeravaš, da ima neki zdrav pravac odrastanja i to, znaš, tako da... Pričali smo jednom, izvini što te prekidam, pričali smo jednom, rekao si da daješ povremeno savete Kaleuši, da li si i sad dao savet nakon ovog nedavnog skandala sa Duškom i menjanjem brave? A nisam, zato što se ne mešam u neke privatne te stvari, niti gledam da me zanimaju neke privatne stvari, jer ja ne volim... Đani je otkrio kad je već tu da izbacuje. Čekamo dobro, uskoro.
Ne volim generalno da se neko meša u moje privatne stvari i veoma sam kivan kad se to dešava, onda ja ne volim uopšte da se mešam u tuđe privatne stvari, tuđe odnose, neke međuljudske, mislim da je to baš striktno njena neka stvar i to, razumeš? Ste razgovarali možda ovako? Pa možemo ovako malo da porazgovaram i to prijateljski, jer opet radimo tu isti posao, družimo se i sve, ali u principu nisi ti tu neki faktor koji možeš sad ti da, brate moj, svako ima svoj neki život, neke svoje odabire, privatne stvari u koje se ne treba mešati i to je to, ja nikad nisam za to da se mešaš, niti da meni neko priča kako ja treba sa ženom, niti žena sa mnom, niti, znaš, uopšte ne ulazim u te neke stvari. Kako bi ti reagovao, na primjer, da si na nastupu i jave ti da ti je Nevena promenila glavu? Nije, to je baš nemoguće da se desi. Pa nikad reci nikad. Pa nije, baš to mogu kažem nikad, zato što su to moji neki zdravi odabiri od početka možda i tako to neke, nemam pojma. Nedavno se pisalo da ti izbacila iz... Pisalo se, piše se svašta, znaš, ali ja to ni ne zameram, svako ima svoj posao, i svako živi od tog posla i mene to ne remeti nešto, znaš. Remetilo bi me možda kad bi imao ja privatan problem pa me remeti, ali sve što je javno i što se napiše i to, ima svako pravo i ja dajem svaku za slobodu pisanja i govora, i niti imam bilo šta protiv. Dosta puta me neko zove, brati, ne smeta mi ništa, i ako je neko dobar pa napiše, ne smeta mi šta, možda piše šta hoće, razumeš, znači demokratija, tako da. Kaži mi, kako je Ognjen reagovao, tako je, kako je Ognjen reagovao kad si mu doneo kosilicu? I rekao, zašto kosilica? Pa ne znam, ja kosilice kupujem tako. Ali on je bio stan. Pa nek šiša tepih, ima sigurno malo deblji tepih neki, nek šiša nešto. Poklon mu se u zube ne gleda, a ja volim tako da kupim trimer ili kosilicu kad idem negde, a ne znam šta da kupim i mislim, to je uvek siguran odabir. Može da prosledi dalje. Pa ne da prosledi, to nije, poklon je. Ali može da stavi na zid ili nešto. Kosilicu da stavi na zid. Ali to je kao, kako kažem, tu će uvek nešto trebati. Čekaj, bi i Karleuša kupio kosilicu? Njoj bi trimer. Na Slavlje kupit ćemo, što ne. Trimer ili kosilicu? A njoj kupit ćemo trimer. Nekako mi ona više ovako. Kaži mi šta ćeš da radiš sutra kad ti Dunja dovede svog izabranika kluba? Neće. Neće, nemoj me smarati time, inače to mi je baš, to su mi baš opitljive stvari. Pa moraš biti spreman nekad. Pa ne spremam. Kako bi bio si tebi? Šta? Da njen izabranik. Da ga nema. Kako bi... Kaskar. Ajme, duj čop. Ja kako... Izbacite. Kako je pesma? Đani rekao. Đani rekao. Ja nedeljama pričam kao, vidjet ćete i kažu meni, Emilio, ja rekao ste singenicom, rekao jebote, ja nedeljama pričam pa šta, bit će, a šta da ti kažem, kao da ti opišem kako će to biti? Pa kako si... Mega. Kako je došlo do saradnje između vas? Pa došlo je tako što nekako mislim, ta pesma je baš baš mega evropsko, balkansko, mega. I mi smo, ja sam generalno snimio, već završio i trebao da snimam spot i nešto sedimo i kao po zonu, rekao, ovde bi, Đani, baš, a mi se baš gotivimo privatno do jaja, a nekako sam ja to čuo onako i rekao, te bredicija Đanija, ovo da baci, razumeš, refren, se podelimo u refrenu i versu bit će ludljivo, znaš. I ništa, jer ja recimo došao, otvorili 30 piva, po gospoda, i to je on snimio, iskreno ti kažem, ja sad malo specifičnije pravim tu muziku i tako to, i onda kao, za 10 minuta je to snimio čovek, uzor, znaš kako, samo i seli i onda pili pivo celo večer napo, brate, Đani i ja, i lagana priča, ne možeš da veruješ, znaš kako se to desilo, ludilo. Sad ćemo snimimo spot, jedno čekam, brate, to da izađe, baš će biće iznenađujuće dobro. Kako nisi ga posle toliko piva istetovirao? Pa nismo pričali smo baš o ozbiljne teme.
znači, nije to već smo ušli ono u ozbiljnu priču, razumeš šta. Šta bi Karleuši tetovirao i gde? Šta bi se tetovirao? Po Ruž, tvoje želje. Gde? pa na ramenu. Crveni. Crveno. Zašto baš ruž? Pa ne znam, Čekaj, a možemo, na primjer, neki duet sa Karleušom da očekujemo? Da, ona sprema album i kakve su sprema šanse album, da ne se tu nešto spremila. desi? Spremila je album. Ne, O dobro, završila je. jedna pesma može da upadne svakako. Pa dobro, ne znam, nismo sad pričali, to se... Ja i za ovo kažem, na primjer, i ovaj duet se desio, kao što ja kažem, ono kao šta će biti, jer će biti s neke... Te stvari se baš dešavaju nekako spontano i kako ih ja čujem. I sad, krene muzika, napravi se i to, i ako ja čujem nešto da može da bude baš dobar spoj, ali da postoji finalni projekat, ja ću kao to da realizujem, znaš, baš mi je ono smaranje nešto na silu da radiš kao da bi uradio s nekim nešto, pa kao sad, aj mi kao snimamo pa radimo, znaš, nego te stvari se baš dešavaju iz druženja, nekako, i svaki moj duet koji imam se desio iz nekog druženja i neke sedeljke i to je najzdravija priča, onako, nekako, i ti, taj demo bude na kraju finalni, ono, projekat, razumeš? Kad smo kod Jelene, evo tu ti telefon, kako ti je upisana Jelena u imeniku? Pa ne, ja ne upisujem generalno imenik, ništa. Meni imam brojeve i onda u principu znam po zadnja 2-3 i onda kad uđemo onda mi piše, ono, u principu. Ali imamo na grupi ono sve. Pa ili bi smeo da pokažeš posljednju poruku koju ti je poslala? Pa nemam ja privatan chat s njom. Ne sme. Ne, nemam, stvarno nemam, pošto nemam. Da li si na kraju... Imamo grupni ono za Pinkove zvezde, imamo grupni chat, pa se u principu svi tu... I ko se najviše svađa u grupi? Pa Jelena. Ali sad se smirila, sad je dobra. Imala je, ranije bila veoma agresivna i energična, znači to budu bajo romani, onda sam ja u fazonu bajo... Da se dobalo svađa? Ne, nego ima svoje stavove i onda ih iznese u grupi. I onda u fazonu, ja budem, čitam, i onda u fazonu baje doću, čitam i šubina faks, jer tako, pa završavo bi ne razumeš neku balštelu, baje, razumeš, ne bi čitao baje kilometra, znači ona ima svašta kaže, razumeš, i onda u principu pročitam prvi deo pa zadnji, da im zaključak i baje, razumeš, bez razloga. Da li si saznao šta rade Zorica i Kemiš u apartmanu na kraju? Pa nisam, ali se nisu žalili, tako da rado šibaju. Šalim se, pa ne znam. Dobri su, super su, okej, Kemiš su super. Hvala ti puno. Hvala vam.